Lisica i Roda. Dobar dan, deco. Evo mene ponovo. Razmišljao sam dugo koju basnu da vam ispričam. I konačno sam se setio. Svi pamtite našu lukavu Liju. Priča je upravo o njoj i njenoj kumi Rodi. Gledajte pažljivo. Šumske novine i sve najnovije vesti sam pročitala. Saznala da je zečica Leposava dobila čak 10 zečića, a Meda Darko završio svoju novu kućicu. Čak i to da je Vuk Milisav otišao na odmor i neće biti u šumi čak 2 nedelje. I šta sada? Sada mi je užasno dosadno. Šta sada da radim? Sve kokoške iz obližnjeg sela sam poplašila. Šta? Recite mi šta? Aha, imam ideju. Morat ću da napravim neku šalu i da se od srca nasmejem. Sve sam već smislila. Vidjet ćete. Halo? Halo, ko je to? Kako? Ko je? Zar ne prepoznaš glas svoje omiljene kume? Pa Lija je. O, to si ti, kumice. Šta ti treba? Kojim dobrom zoveš? Kumo moja, pa nemoj tako, nemoj. Zovem te na ručak. Da, dobro si čula, na ručak. O, hvala ti od srca. I onako razmišljam šta da jedem. Ručak nisam spremila. Pozvala si u pravom trenutku. Mnogo sam ti gladna. Vidiš kako ja mislim na tebe. Dođi odmah da se počastimo zajedno. Ne moraš 2 puta da kažeš. Dolećem, hoću reći stižem. Tako. Spremit ću moju fenomenalnu kašu. Ma vidjet ćete već. Roda se brzo spremila i odmah krenula kod lisice. Ding dong. Evo stižem. Pa da li je to moja draga kuma Roda? Izvoli ući. Ručak je spreman i već je na stolu. Jedva čekam. Roda je gladna, ali ako primećujete, lisica je stavila kašu u plitke tanjire. Jelo se može iz njih samo polizati. Nikako da dođem do kaše. Evo, probam levo, probam desno i nikako ne mogu da doprem do nje. Pa kako to, draga moja kumo? Ma kako je to moguće? Izgleda da su ovi tanjiri toliko plitki da ja sa svojim dugačkim kljunom ne mogu da jedem iz njih. Vidi, stvarno. Možda su malo plići, ali ja sam se već lepo najela. Baš je dobra ova kaša. Vidim, ti si sve već pojela, a ja, nikako, ne ide. Možda sa ove strane, ne, ostaću gladna, vidim ja. Jao, kumo, baš mi je žao, ali
nemam ništa drugo sa čime bih mogla da te poslužim. Odoh brzo do jazavca Tome. Možda je nešto ostalo u njegovom restoranu, pa ću se, nadam se, najesti. Baš mi je žao. Baš mi je žao. Sada je red da ja tebe ugostim, kumice moja. Sutra svrati kod mene na ručak. Drage volje, kumo, neću ništa jesti do sutra. Znam da ti uvek spremiš nešto lepo. Doviđenja, vidimo se sutra. Pa jeste li je samo videli kako je grebala po onom tanjiru, a ništa nije mogla da pojede? Tako blizu, a tako daleko. Baš sam se lepo zabavila. Sutradan se Lija spremila i krenula kod Rode. Cijelim putem se oblizivala i razmišljala o lepom ručku koji je čeka. Jurim, hitam kroz šumicu, da posetim kumicu. Roda, kuma moja mila, ručak mi je spremila. Evo već se oblizujem, ko zna šta me tamo čeka. Čorbica, pa gibanica, možda torta slatka neka. Žurim, sve sam bliže. O moj ručku, stižem. Ding dong. O, kumo moja, dobar dan. Dobrodošla. Bolje te našla, kumice draga. O, što nešto lepo miriše. Izvoli, kumo, sve je već na stolu. A gde, kumo mila? Gde? Ništa ne vidim. Ovde su samo neka dva ćupa sa dugačkim i uskim grlom. Kao neke vaze. Gde je taj ručak? Upravo u tim posudama. Probaj, izvrstan je. Evo ja već pojedoh polovinu. Kako da priđem? Moja njuška je suviše široka. Kako? Uspeću valjda nekako. Baš sam se lepo najela, a ti vidim, kumo, nisi ni pipnula moj ručak. Nešto ti baš i ne ide. Pokušavam, ali neće. Baš mi je žao, kumo, ali nemam ništa drugo sa čime bih mogla da te ponudim. Ništa, kumo draga. Jazavac Toma i njegova žena Jela su me pozvali na večeru, pa ću se nekako snaći. Tako mi treba. Nemam prava da se žalim. Roda mi je samo vratila istom merom. Da, istom merom. Tako je naša Lija ostala bez ručka. A kuma Roda je pokazala kako se ona osjećala kada je bila kod nje u gostima. Ova neslana šala koštala ju je punog stomaka. Nikada više joj nije palo na pamet da se tako šali sa prijateljima. Doviđenja, deca. Vratit ću se ja sa novom pričom.